Dobroveče, dobrodošli u prvu online radionicu Anđeli Šapuću i afirmacije koje ćemo raditi u okviru nje. Radionica ću biti ja, Sandra Kesić, osnivač kluba Uspešnog centra za lični razvoj i savjetovanje i trener za lični razvoj u okviru programa Samo spoznam do samorealizacije. Ova radionica koja će biti danas je besplatnog karaktera i bit će još neke vezano za ovu temu. Vodit će je naša divna Aleksandra Štakić. Inače, ona je Usui i Anđelski Reiki završila i inače je Teta Healing praktičar. Tako da, Aleksandra, evo ti, pošto si se pripremala i toliko imaš puno da nam daš večeras, ja odmah uključujem tebe i krećemo. Dobro veče svim prisutnima. Jako mi je drago da ste nam se odazvali u ovolikom broju. Večeras ćemo naučiti nešto o kreiranju realnosti. Stalno učimo o kreiranju realnosti, ali večeras ćemo naučiti kako to da koristimo afirmacije i da nam one donose ono što želimo. Uz to koristit ćemo se malo i anđelskim energijama, uživat ćemo u jednoj predivnoj anđelskoj meditaciji koju sam pripremila specijalno danas za vas. Tako da pripremite se, opustite se, čućete malo i teoretskog dela, imaćemo priliku i da prelazimo na praktičan deo vrlo uskoro. Tako da nadam se da ste mi opušteni, ako niste, opustit ćemo se naknadno. Pre svega, kada su u pitanju afirmacije, ukoliko neko ima neku svoju afirmaciju da predloži, može slobodno da je napiše u komentar, mada sam ja pripremila jedno pet afirmacija za koje smatram da će nam biti jako efikasne i jako korisne večeras. Ljudi moji, šta su to afirmacije? Afirmacije nisu samo ovo što sam ja pripremila na papiru i ono što sam vas zamolila da mi iznesete ukoliko budete želeli. Afirmacija je sve ono što kažemo i sve ono što pomislimo u toku dana. Dakle, afirmacija može biti negativna, može biti pozitivna u zavisnosti od nas. Međutim, kada radimo na sebi, mi kreiramo pozitivne afirmacije kako bismo proizveli pozitivnu emociju i kako bismo privukli sebi ono što želimo da privučemo. Dakle, afirmacije nisu samo ovo, ali mi radimo pozitivne afirmacije da bismo reprogramirali našu podsvest i da bismo proizveli željenu emociju. Kako ćete raditi afirmacije? Nije bitno ako vam one donose pozitivnu emociju. Naprimjer, ako je osoba sklona gojenju, ako je osoba sklona višku kilograma, nije dobro da stalno govori ja sam zgodna i mršava, ja sam zgodna i mršava. To zaista nije dobro zato što je ona u tom momentu svesna da je to jako daleko od njene trenutne realnosti. I to će samo proizvesti frustraciju zato što to nije trenutno tako. Šta tada radimo? Tada prilagođavamo afirmaciju sebi, odnosno biramo neku opštu afirmaciju kao na primjer moje telo je sve zdravije i sve vitalnije svakoga dana. Mi u određenom momentu možda ne vidimo to, ali jednostavno to je afirmacija koja je više opšteg nego konkretnog karaktera i na nju ćemo se lakše privići, nju ćemo lakše izgovoriti. Lakše nam je da zamislimo da nešto ide postepeno nego da se nešto sad dogodilo. Mada nam svi uvek govore da treba afirmaciju da govorimo kao da se to sada upravo dešava, ali ako to u jednom trenutku ne možemo, onda treba da radimo onako kako nama prija. Zaista ne postoji ni jedno pravilo kojeg baš morate da se pridržavate, osim onog pravila sa kojim vi rezonujete. Ukoliko bilo ko bude imao bilo kakva pitanja, možete slobodno da ih postavljate ovde u ovom chat polju. Nemojte se ustručavati u bilo kom momentu da vam ne pobegne misao što se kaže. Dobro, evo ovako. Kako funkcionišu afirmacije? Vrlo jednostavno, u suštini sve što smo ikada čuli, sve u što smo ikada poverovali, sve što smo sebi rekli ili nam je rekao neko drugi, u nama je izgradilo određeno uverenje. Naša podsvest je to prihvatila zdravo za gotovo, pogotovo kada smo bili deca i mi smo sada puni nekakvih programa. Sada mi treba te programe da otpustimo i da ih zamenimo novim pozitivnim. Samo treba nešto drugo sebi stalno, stalno, stalno da ponavljamo da bismo izgradili pozitivna verovanja. Međutim, to nije uvek lako, jer kad krenemo da menjamo neko uverenje putem afirmacija, nama se uverenja sukobe, nama izbija ono negativno i sudara se sa pozitivnim.
I jako dugo vremena mi u stvari stagniramo pre nego što počnemo da napredujemo, ali i to je put. Dobro, večeras ćemo baš zato raditi afirmacije sa anđeoskim energijama. Baš zato, kako bismo jednostavno pročistili sebe pre nego što počnemo da gradimo svoju novu i pozitivnu verziju. E sada, mene bi zanimalo, ko od vas praktikuje pozitivne afirmacije, na koji način ih praktikujete i da li vama deluju vaše metode? Eto, sada mi to lepo napišite u naše ove chat polje. Zanima me, ne morate da se predstavite, ne znam sad kako to ide, nisam još radila sa ovakvim chat poljem, ali u svakom slučaju mene zanima da li vama vaše metode deluju. Eto, sačekat ćemo nekoliko trenutaka pre nego što vidimo odgovore. Želim jednostavno malo da se upoznam sa vašim radom pre nego što vam predstavim moj rad. Evo ga, Anđeli Šapuću, Aki Sunce, puno pozdrava za nju. Kaže, primenjujem naravno već godinama i deluju i te kako. Dobro, hajde reci nam na koji način ih primenjuješ, koliko često ih primenjuješ. To jeste zaista individualna stvar, ali želim da i vi između sebe podelite neka svoja iskustva, jer i to je jako bitno. Nije slučajno što smo se svi mi ovdje sastali upravo sada i u ovakvoj grupi. Tako da slobodno podelite iskustva. Zanima me kako vi to radite, a onda ću vam predstaviti kako ja to radim. Jer zaista, aha, kaže ovako, pišem po potrebi kad osjetim nekad na svakodnevnom nivou. Upravo tako, kada osjetite. Jer ako vam u određenom momentu određena afirmacija ne prija, dobro bi bilo da je zamenite nekom drugom ili da prosto zamenite reč. Jer ako meni, na primjer, prija reč divno, da ja ponavljam stalno reč divno, meni to prija, nekom to ne izaziva nikakvu emociju ili vremenom tek izazove neku slabu. Znači, sami birajte reči koje rezonuju sa vama. Sami birajte reči koje u vama izazivaju emociju. Postoje reči koje nam izazivaju instant emociju. A ja ću vam pokazati kako da se uživite u svoje afirmacije. Radit ćemo zajedno. Šteta je što ne možemo da uključimo mikrofone. Zaista bi se to jako loše čulo i radionica bi bila jako neprijatna. Ali nema veze, ponavljat ćete ih svako za sebe. Nije bitno. Kaže ovako, ja verujem u život i on je moje čudo. Eto, predivna afirmacija. Hvala ti puno što si je podijelila sa nama. Biljana kaže, primenjujem ih svakodnevno u toku dana, ali najdelotvornije su mi u meditaciji. Tako je. A znate li, Biljana, zašto su najdelotvornije u meditaciji? Zato što smo tada opušteni, što je tada naša podsvest prijemčiva. Što tada nemamo tu blokadu u svijesti, tada nemamo gomilu misli koje su u našoj glavi pa blokiraju nekoj pozitivnoj da dođe do naše podsvesti. Tad smo opušteni i prijemčivi. I zato nama tad afirmacije najbolje deluju. Sačekat ću još malo, ukoliko neko ima još nešto da nam napiše, pa ćemo onda aktivirati jednog anđela, pošto se ja bavim anđelskim reikijem. Koristim određene energetske formule i mogu da aktiviram energetsko polje određenog anđela. Ja ću ga aktivirati na sve nas ovdje, tako da ćemo zaista u jednoj lepoj energiji, u ljubavi, u radosti raditi afirmacije, pa će one za vas imati još bolje dejstvo. Što ne znači da neće imati dejstvo kada ih budete radili sami. Ja sam uvek za mentalnu higijenu, meni je mentalna higijena na prvom mestu. Zaista nije od presudnog značaja da li ste nekakav terapeut, da li praktikujete anđelski reiki, anđeli mogu uvek da vas čuju, a čak i ukoliko ih ne aktivirate ili ne prizovete, možete da radite svoje afirmacije i da vam one zaista donose uspjeh. Dobro, Saša i Saša koristi afirmacije, divno. Biljana kaže, naravno, tada smo opušteni i svaka sugestija samom sebi je mnogo delotvornija. Ja ću imati prilike u narednom periodu da vam predstavim i alfa meditacije, odnosno kako na najlakši način da uđete u alfa stanje i da sebi korigujete neka uverenja. To će biti tema neke sljedeće radionice. Vrlo je lako, bit će mi drago da to podelim sa vama. Tada ćete jednostavno mnogo brže da prihvatate neke stvari, vidjet ćete kako je to. Mada i u toku reiki terapije čovjek je u alfa stanju, ali postoji način da uđete u alfa stanje bilo kad i bilo gdje potpuno nezavisno od reiki energije. Dobro, dakle ono što večeras želim da vam prenesem jeste da reči imaju vibraciju. Znamo da smo mi energija, da je naučnik, molekularni biolog Bruce Lipton dokazao
da je naš atom sačinjen od sitnih energetskih delova, odnosno da je najsitniji deo atoma energija. Znači, atom je energija. Znači, ćelija je energija, samim tim i tkivo i kost, mi smo energetsko biće. Samo to je prosto rečeno zgusnuto biće, tako da deluje materijalno. Materija je u suštini jedna iluzija, ali to nije tema ove radionice. Dakle, naše misli su talasi, naše misli su energija. Naša emocija je još jača energija od misli. Naša reč također proizvodi emociju zato što naša reč proističe od misli. Dakle, to vam ide ovako. Prvo nešto pomislimo i onda proizvedemo emociju. Ili prvo nešto pomislimo, pa onda nešto kažemo, pa onda emocija još jača. Tako vam ja praktikujem afirmacije. Pomislim na nešto. Ako je negativno, onda na brzinu sastavim pozitivnu afirmaciju na tu temu. Ako je pozitivno, pa želim da ojačam tu pozitivnost, onda afirmaciju kažem i na glas. Jer su onda emocije jače. Dobro, pripremila sam vam afirmacije. Prva afirmacija glasi, prvo ću je pročitati, pa ću vam onda pokazati kako ih ja to koristim da budu delotvorni. Afirmacija kaže ovako, ne morate je zapisati pošto će radionica biti snimljena, odnosno već se snima, pa ćete moći blagovremeno da je pogledate još jedan put, moći ćete da ih zapišete ili ću vam ja objaviti na Facebooku afirmacije koje smo koristili. Kaže ovako, pre svega, pre nego što pročitate afirmaciju, duboko udahnite, zaustavimo dah na trenutak i polako izdahnemo, 1, 2, 3 puta da se potpuno opustimo. Znači još 2 puta. Sada smo malo opušteniji, sada smo više u ovom trenutku sada. Dobro, afirmacija glasi. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Ova afirmacija je za mene lično opštog karaktera. Ona ne mora da se odnosi ni na jednu vrstu ljubavi, ali prosto njome možete ili da privučete ljubav ili da se osjećate puni ljubavi i da je širite oko sebe. To je upravo i cilj ove radionice, da zajedno širimo ljubav, da zajedno kreiramo svoju realnost. Dakle, ovako, ova afirmacija može da zvuči kao najobičnija rečenica, ali ja kad radim afirmacije, fokusiram se na svaku reč i one reči koje zaista rezonuju sa mnom, njima dam značenje. Potpuno se uživim kao da je u pitanju film, ljudi kao da glumite, kao da treba da odigrate sada predstavu. Uživite se u tu afirmaciju, proživite je. Svaku afirmaciju treba proživjeti, proživjeti onu punu emociju. To možda nećete postići prvim čitanjem, ali ako se budete trudili da se uživite u nju, znači nije bitno šta privlačimo njome, trudite se da se uživite kako biste se dobro osjećali. Znači, to je bitno. Naša namjera, odnosno vibracija naše namjere, je da se uživimo u afirmaciju kako bismo se dobro osjećali. Sada ću ja da je pročitam na svoj način, pa bi bilo dobro da svi ponavljate za mnom. Ja vas možda neću čuti zbog mikrofonije, ali bilo bi dobro da je zaista ponavljate. Kaže ovako. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Znači, uživite se u reč božanskom ljubavlju. Meni je božanska ljubav onako snažna reč. Ako vama nije, vi je zamenite nekom drugom. Dakle, ja sam povezana sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Razmašite se rukama, uživite se potpuno u svaku reč. Neka se probudi u vama ono uzbuđenje. Jer samo sa tom energijom života vi možete nešto da postignete. U redu? Znači, idemo. Meni su snažne reči u ovoj afirmaciji. Božanska ljubav, moje srce i otvoreno. Znači, kada smo za nešto otvoreni, mi smo onda na visokoj vibraciji, kada smo otvoreni za nešto dobro, nama to i dolazi. Znači, Aleksandra, izvini, samo što te prekidam, molim te. Draga Nikolina, samo da isključite mikrofon. Eto, samo da s obzirom da ćemo ponavljati, pa da ne bi bilo svi u glas, samo da čujemo Aleksandru dok ona priča i onda iz tog razloga da drugi učesnici, znači svi mi, isključimo mikrofon, pa ako neko baš želi da se uključi, može onda da uključi, pa ću ja to primetiti. Dobro, hvala na razumevanju.
I hvala vam, hvala vam. Odlično, odlično. Nadam se sada su me svi dobro čuli. Sandra, jesi me ti dobro čula? E, odlično, super, onda su verovatno svi čuli. Divno, čujemo se i vidimo se. Dakle, ovako, uživljavamo se u svoju afirmaciju. Nije bitno ko nas čuje, nije bitno šta će ko misliti. Mi sada živimo tu afirmaciju, mi smo sada ta afirmacija. Znači, ono što je meni donelo neke najveće manifestacije u životu jeste, ljudi moji, uzbuđenje. Uzbuđenje koje proizvodimo sami sebi kad radimo nešto. Znači, ja sam svaku metodu, pre nego što sam manifestovala nešto veliko, radila sa uzbuđenjem. To je ono kada osjetite ono uzbuđenje koje vam prožima čitavo telo. Ono uzbuđenje, uzbuđenje trenutka, uzbuđenje kada kreirate savršen trenutak. Ok, idemo ponovo. Razradit ćemo ovu afirmaciju do maksimuma. Kada počnete da osjećate uzbuđenje, šaljite poruku na chat. Može? Dobro. Kaže ovako. Povezana sam sa božanskom ljubavlju. I moje srce je otvoreno za ljubav. Naglasite svaku reč. Dajte značenje svakoj reči. Povezana sam sa božanskom ljubavlju. I moje srce je otvoreno za ljubav. Ja sam povezana sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Sada dajem vremena malo vama. Znači, naglasite reči, proživite svaku reč, zatvorite oči, jer život jeste da proživimo svaki trenutak. Isto tako ćemo proživjeti svaku reč. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Kada osjetite emociju, kada osjetite uzbuđenje, šaljite poruku u komentar, a vidjet ćete da ćete ga vrlo brzo osjetiti. Proživite, proživite, saživite se sa afirmacijom. Proživite svaku reč, osjetite svaku reč, jer svaka reč ima tu neku svoju energiju koja može čude da stvara. Aleksandra nam kaže da je afirmacija sjajna, baš mi je drago. Nadam se da je sjajna i emocija. Samo kada shvatite da način na koji nešto kažete može da stvori emociju, to je čudo. Evo, Biljana nam kaže, ja sam osjetila i sva se ježim i prodire mi energija i emocija ljubavi. Tako je, Biljana, tako je upravo to. Treba da živimo sa strašću. Treba da živimo tako da uživamo, tako da udišemo svaki trenutak. Jednostavno, ljudi moji, mi neke reči uzimamo zdravo za gotovo. Da li ste možda nekoj osobi koju volite rekli volim te mehanički? Da li ste rekli mehanički? A potpuno je drugačiji osjećaj kada to kažete sa nekom emocijom. Nemojte ništa govoriti mehanički. Ako nešto ne osjećate, nemojte to ni reći. Dakle, budite ono što jeste, proživite svaku reč koju kažete. Da vidimo komentar. Volim da koristim afirmacije, ali i da naglasim da dođe ono što je najbolje za mene, jer imam jedan primjer koji to potvrđuje. Dobro, ukoliko želiš, slobodno nam navedi taj primjer. Slažem se, jer ja trenutno pišem knjigu koja će se sastojati od anđelskih molitvi i nekim tako zanimljivim podacima o anđelima. Imaćete priliku uskoro da je čitate. Znam da će biti uskoro, jer je zaista pišem sa strašću. Tako da svaki put u anđelskoj molitvi kažem ako je to za moje najviše dobro i u skladu sa Božijom ljubavlju. Jer mi smo ljudi, mi ne znamo šta je za naše najviše dobro. Mi živimo sa našim umom koji je relativno ograničen, koji je u odnosu na našu dušu ograničen. I jednostavno dokle god posjedujemo um, a posjedovat ćemo ga dok smo živi, mi ne vidimo širu sliku, zato je dobro naglasiti da nešto treba da se odigra za naše najviše dobro. I čak i ako se dogodi nešto što vam se manje sviđa, ponavljajte da je to za vaše najviše dobro. I to možda ne možete odmah, jer nekad nas savlada tuga, nekad nas savlada bol, nekad nas savlada frustracija, to je sve normalno. Ne mogu ni ja u svakom momentu da
da kontrolišem svoje emocije, ali u većini da, mogu jer sam vežbala i radila na sebi. Tako da, jednostavno, pustite emociju. Kada se dogodi neka loša emocija, pustite je, prihvatite je, a onda podižemo vibraciju. A afirmacije su sjajan način da podignemo vibraciju. I još nešto što sam htjela da vam kažem, jeste da treba prosto da se otvorimo, da se sve dešava za naše najviše dobro. Jer čak i ako to eventualno u bilo kom slučaju nije tako, mi smo se otvorili da jeste i zakon privlačenja nam donosi naše najviše dobro. U redu. Dobro, tako da hvala ti puno Aleksandra što si nam dala ovaj divan komentar, inspirativan komentar. Volim da komuniciram sa ljudima na radionici jer jednostavno smatram da ovu radionicu ne radim ja, ovu radionicu radimo svi zajedno. Izabela kaže divno, osjećam da sam puna ljubavi. Saša kaže odlična afirmacija, osjećam sada i ovdje. Tako je. Kad živimo sa uzbuđenjem, mi osjećamo sada i ovdje. Ajmo ponovo da radimo ovu afirmaciju, jer je zaista divna i ja se osjećam lijepo od nje. Dakle, poželjno je uvek udahnuti duboko pre afirmacije, čisto da se opustimo i da je lakše proživimo. Duboki udah, mala pauzica, pa lagani izdah. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Otvoreno za ljubav. Otvoreno za ljubav. Molim samo mikrofon isključite, nekom je ostao mikrofon ponovo. Zamolila bih vas da ne rujalo da bi svi mogli da radimo. Pošto radimo istovremeno. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Znači, srce je otvoreno za ljubav. E tako afirmacije brže deluju. Jer bilo šta što radimo mehanički i bez emocija ima jako sporo dejstvo ili možda čak nikako. Draga Gordana, kod vas je ostao mikrofon, ja bih vas samo zamolila da ga isključite da bi mogli i drugi da rade. Izvinjavam se, eto samo imamo malih problema sa mikrofonijom, pa zato uvek svi isključujemo mikrofone. Odlično, hvala vam puno. Dakle, povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Malo ponavljajte. Ukoliko neko želi pred svima da kaže ovu afirmaciju, može slobodno da napiše u komentar, pa ćemo mu odobriti da uključi mikrofon, pa može da kaže. Ali to ćemo jedan po jedan, da ne bi govorili svi u glas. Pošto ja sam u jednom videu govorila da je poželjno kada zamišljamo da govorimo većem broju ljudi, jer onda se više trudimo da ubedimo nekoga. I samim tim ubedimo sebe. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav.
Ostavit ću vas još nekoliko minuta da ponavljate, a onda ćemo u naš čat priključiti i našeg voljenog arhanđela Mihaila. Danas je inače slava, sveti arhanđel Mihail ili Mihajlo, ali ja nekako više volim da kažem Mihail, tako da nije slučajno što sam još pre nekoliko dana pripremila baš njega za ovaj dan, a potpuno sam zaboravila da mu je danas slava. Paša kaže, koristimo riječ uverenje, a ne ubeđenje. Odlično, ukoliko neko rezonuje sa nekom drugom, reč ju slobodno neka je zameni, kako god. Kako god, u svakom slučaju važno je da znamo da mislimo na programe iz podsvesti, važno je da znamo da uvek treba da radimo na sebi, jer onaj ko stagnira, taj u stvari nazaduje. Stagniranje ne postoji. Pustit ću vas još malo, pa ćemo raditi afirmacije kroz anđele. Nekom jeste ostao mikrofon, ali u ovom trenutku ne mogu da vidim kod koga. Aha, sad je u redu. Dobro. Dobro, ljudi. Odradit ćemo još jednom ovu istu afirmaciju, ali ovoga puta aktivirat ću energiju arhanđela Mihaila i zamolit ću ga da nam pomogne, da nam jednostavno još više podigne vibraciju, da osjetimo još veće zadovoljstvo i jednostavno da osnaži naše afirmacije. Vi nećete raditi ovo što ja sada budem radila rukama. Bilo bi poželjno da samo dok ja budem govorila ove reči upućene njemu, da vam ruke budu u molitvenom položaju. A nakon toga, kad završim, reći ću vam, pa ćete samo staviti ovako dlanove otvorene, možete na sto, možete na kolena, kako god. Znači, prvo ćemo držati ruke u molitvenom položaju, ne radite rukama to što ja radim. U redu? Super. Ja ću ga sada prizvati da nam se pridruži. Onaj koji jesam, ja prizivam voljenog arhanđela Mihaila i njegove anđele. Voljeni arhanđela Mihaila, spusti svoj tegelj plać zaštite na sve nas na ovoj radionici. Daj moć svakoj našoj reči koja je izgovorena u svetlosti i ljubavi. Pomozi nam da naše afirmacije dobiju još veću snagu. Pomozi nam da se u nama probude još snažnije i još lepše emocije. Budi uz nas tokom cijele radionice. Štiti nas od svih opasnosti i podari nam ljubav i osjećanje mira. Ja blagodarim i zahvaljujem i prihvatam ovo ispunjeno ovdje i sada. U punoj snazi i u skladu sa voljom Boga. I neka se ovaj priziv umnoži i pomogne svima na ovoj planeti kojima je to sada potrebno, a pogotovo nama na ovoj radionici. Dobro, ljudi, sad ćemo samo otvoriti dlanove, staviti ili na sto ili na kolena. Pričekat ćemo minut. Možete osjetiti energiju, možete osjetiti ljuljanje, to je individualna stvar. Neko može da ne osjeti apsolutno ništa trenutno, pošto sam se molila samo ja, nema veze. U svakom slučaju opustite se jedna minut, dva, opustit ćemo se, ćemo nastaviti. Dakle, dlanovi okrenuti ka gore.
Ja osjećam snažnu energiju. Pišite mi kako se vi osjećate, ukoliko vam prija, ostanite u tom stanju. Nemojte pisati, pisat ćete posle. Arhanđel Mihail nam sada šalje potrebne energetske impulse. On je jedan predivni arhanđel koji tako rado priskače u bilo kakvu pomoć. Kasnije ću vam još malo nešto objasniti o obraćanju anđelima. Ajde sve da čujemo ko od vas osjeća mir, harmoniju. Ako vas ljulja energija, neka vas slobodno ljulja, to je sasvim u redu. Kad se prepustite, onda jednostavno osjećate ovo blago ljuljanje. Dobro. Ukoliko želite, slobodno ostanite još u ovom stanju. Zaista ne moramo nigde da žurimo. Međutim, ne moramo ni da ostajemo, pošto ćemo svakako raditi još jednu anđeosku meditaciju koju sam pripremila za vas. Recite mi sada kako se osjećate, da li neko ima... Aha, evo ga. Biljana kaže, osjetila sam blago ljuljanje i neku malu težinu na dlanovima, ali prelep osjećaj. Draga Biljana, tako izgledaju najčešće senzacije kada su u pitanju anđeoski tretmani ili susreti s anđeoskim energijama. Drago mi je sada sve što budemo radili, radit ćemo uz njegovu pomoć. Jer ja sam njega zamolila da da moć svakoj našoj reči koja je izgovorena u svetlosti i ljubavi. A s obzirom da mi ovo radimo iz nekih najdivnijih namera, a to je da se lijepo osjećamo, zaista sve što kažemo bit će izgovoreno sa ljubavlju i svetlošću. Dobro, sačekat ću još malo. Ukoliko neko ima još nešto da nam piše, evo, kaže Saša, osjetio sam energiju u temenu, krunska čakra, hvala ti Bože. Tako je, hvala ti Bože, hvala ti Arhanđele Mihajlo, hvala svima vama, predivno, odlično. Tako se energija otprilike i kreće kroz našu krunsku čakru, pa na dole, pa kroz noge. Tokom anđeoskih tretmana ljudi imaju priliku da osete svaki deo tela. Fantastično, super. Odlično. Hajde ovako. Sada ćemo još jednom da kažemo ovu afirmaciju koju smo već radili, pa ćemo preći na jednu prelepu. Aha, kaže Izabela, nisam još osjećala ovakvu opuštenost. Osjećala sam ljuljanje i po cijelom telu toplotu. Divno, Izabela, dobrodošla u svet anđela. I mi smo anđeli. Nisu anđeli nešto što je nama nedostižno. I mi smo anđeli, ali smo svojom voljom došli u ovo fizičko telo kako bismo spoznali svoju lepotu i svoju veličinu i kako bismo proživali određene iskustva koja gore ne možemo da proživimo. Tako da nisu oni nama nešto nedostižno, osim kada su u pitanju naše vibracije, kada smo na niskoj vibraciji, malo smo daleko po vibraciji od njih, međutim i za to postoji rešenje. Naš stvoritelj, Bog, univerzum, kako god da ga nazovete, on je iznad svih zakona. On je iznad zakona. Tako da kada se anđelima obraćamo u ime Boga ili u ime ja jesam, onaj koji jesam, a onaj koji jeste to je Bog,
Jednostavno mi pobeđujemo taj zakon vibracije, taj zakon privlačnosti i anđeli nas čuju, to ću vam još objasniti. Kaže Saša, evo i kod mene strujanje i trnci u telu, baš mi je drago, odlično, super. Predivno. Neki su imali prilike da osete čak i čari grupnog tretmana, pošto ja ponekad organizujem i grupne seanse. Tako da je tako divno kad nakon tretmana svi se onako čujemo i podelimo svoje iskustva. Eto, otprilike kao sada. Izgovoriti afirmaciju, pa vi možete odmah za mnom, da se ne biste zbunili. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Povezana sam sa božanskom ljubavlju i moje srce je otvoreno za ljubav. Sljedeća afirmacija je afirmacija koja je inače osvojila besplatan anđelski tretman. Pošto sam ja nedavno organizovala izbor za najlepšu afirmaciju, osoba koja je pobedila jeste Branislava Matejašev, mislim da se ona nalazi na ovoj radionici. Ja sam samo malo preformulisala ovu afirmaciju kako meni više prija, kako bih mogla ovu radionicu zaista da odradim onako u svom stilu. Inače, afirmacija je glasila, ja ulazim u svoje novo ja, u svoju plodonosnu fazu. Ja sam je samo malo preformulisala, ali to je i dalje ta afirmacija. Dakle, slušamo prvo mene, a onda ponavljajte za mnom. Afirmacija glasi: ja sada i ovdje postajem svoje novo ja. Ulazim u svoju plodonosnu fazu. Dakle, ja sada i ovdje postajem svoje novo ja. Ulazim u svoju plodonosnu fazu. Plodonosna, to je za mene snažna reč. Moje novo ja. To je nešto što toliko otvara tu neku snagu nade i vere. Barem u meni. Ako u vama ne, opet kažem, birajte drugu reč. Ja postajem svoje novo ja. Ja sada i ovdje postajem svoje novo ja. Ulazim u svoju plodonosnu fazu. Hajde sada vi. Dakle, sada i ovdje, jer to je jedini moment kada nama dolazi manifestacija. To je jedini moment koji postoji. Ne postoji budućnost, ne postoji prošlost. Znači, ja sada i ovdje postajem svoje novo ja i ulazim u svoju plodonosnu fazu. Zapisat ću vam ovdje u chat polje. Pošto je malo duža afirmacija, da ne biste malo zastajkivali i izbunjivali sebe. Znači, sada i ovdje, jedini moment koji postoji. Ja i kolega Ivan Blond smo radili u nedjelju jednu webinar radionicu na temu meditacija. Također smo imali i anđelske elemente, ali fokus je bio na meditaciji. I tu smo jako puno pričali o sada i ovdje. Dakle, jako bitna stvar.
ja sada i ovdje postajem svoje novo ja i ulazim u svoju plodonosnu fazu. Razmašite se rukama opušteno, ljudi, vi objavljujete nešto svečano, vi sada vibrirate sa tim riječima, vi ste se sada saživali sa tim riječima, znači vi upravo sada ulazite u svoju novu fazu. Emocije, ljudi, emocije. Emocija je ta koja ima tu snagu da vam privuče željeno. A ako ove afirmacije budete radili i sutra, i sutra, i sutra, i preko sutra, onda će emocija biti sve snažnija. Vidim da vredno radite, neki od vas su ostavili kameru pa vidim da ste mi vredni. Baš mi je drago, super. Ovo i sljedeće će vam se jako svidjeti. Meni se jako sviđa. Birala sam ih onako intuitivno. Jedino ovu drugu sam uzela od Brankice. Ona mi neće zameriti, pošto jednostavno ona mi je tu afirmaciju na neki način i poklonila. I sada je delimo sa svima vama. A neke sam onako sklopila, da li po sećanju. Jednostavno su mi došle, možda sam se ja setila nečijih tuđih afirmacija. Možda su one lično moje, ja zaista nisam sigurna, pošto sam puno knjiga pročitala sa afirmacijama. Nije ni bitno, na kraju krajeva važno je da nam služe. Dakle, ja sada postajem svoje novo ja. Ulazim u svoju plodonosnu fazu. Mene i dalje malo ljulja energija. Uđite, ljudi, sada u svoju plodonosnu fazu. Jer sve što se radi sa strašću donosi tu vašu plodonosnu fazu i to vaše novo ja. U stvari, nije to naše novo ja. To je naše istinsko ja. Kada mi radimo nešto sa strašću, kada radimo stvari koje volimo, kada mislimo pozitivne misli, to je naše istinsko ja. To je istinsko ja. A ako se naše trenutno ja razlikuje od tog istinskog ja, onda je dobro reći da ulazite u svoje novo ja. Ili da postajete novo ja. U suštini vi postajete to što ste oduvek bili, to što je oduvek čučalo u vama i to što treba da postajete. A tokom ove radionice oslobodit ćemo se također i straha od toga da budemo ono što jesmo. Imam jedno jako lepo svetlosno anđeosko putovanje za vas. Vidjet ćete. Ja sada i ovdje postajem svoje novo ja i ulazim u svoju plodonosnu fazu. Kako vam se sviđa ova afirmacija? Meni se baš sviđa. Gordani se dopada, Gordana kaže moćna je afirmacija. Jeste, naravno, Gordana, u stvari afirmacija to je reč. To je samo zbir reči, a mi joj svojom emocijom dajemo tu moć. Reči imaju potencijal da jednostavno osnaže svoju energiju. Reč kojoj mi damo značenje, ona ima moć. Odlično, jeste moćna afirmacija, vrlo moćna afirmacija. Pogotovo za one koji žele da naprave neke korenite promjene u svom životu. Dakle, idemo još jednom pa ćemo preći na sljedeću. Izabela kaže, sjajna je, ima svoju moć, osnažuje. Naravno da osnažuje. Naravno da osnažuje jer ste upravo poslali svoj fokus na nešto pozitivno. A tamo gdje vam ide fokus, tamo vam ide i energija.
tamo se stvara još više energije, tamo radi zakon privlačenja, tamo gdje ste dali fokus, privlačite još više sličnih stvari, manifestujete događaje u svom životu, ko-kreatore, situacije, ljude, jednostavno, to je to. Afirmacije su fantastične, zato što kad mi o nečemu pričamo, mi na to dajemo i fokus. Dakle, idemo još jednom. Ja sada i ovdje postajem svoje novo ja. Ulazim u svoju plodonosnu fazu. Sačekat ćemo još malo pa prelazimo na sljedeću afirmaciju. Samo nemojte da budete lenji, nemojte da gubite motivaciju. Jer znate kada ljudi gube motivaciju za rad na sebi? Onda kada izgube fokus na to zašto to rade. Razumete? Znači ako vi zaboravite koliko su one blagotvorne, ako vi zaboravite koliko su one moćne, ako zaboravite koliko dobre mogu da vam donesu, onda vi polako gubite motivaciju. Ja sam rekla nemojte da budete lenji, ali u stvari smatram da niko na svetu nije lenj. Samo postoje ljudi koji nisu inspirisani za određenu radnju. Dakle, lenjost je nedostatak inspiracije. Inspirišite sebe. Pogledajte ovu radionicu, gledajte videa, čitajte knjige. Uvek imajte na umu zašto nešto radite. Zašto su afirmacije korisne, zašto su meditacije korisne. Samo trenutak. Ja ću vam sada, dok nisam zaboravila, poslati link od jedne jako, jako moćne metode i od jednog videa koji sam napravila zato što konkretno ta metoda i ove riječi meni jako dižu vibraciju. Ostavit ću u chat polju kako bi ljudi koji kasnije gledaju mogli da vide ovo. Dobro. Evo ga, nemojte ga otvarati sada da ne prekidemo radionicu, ali neka vam stoji u chat polju pa ćete ga otvoriti neki drugi put. To vam je link do jednog mog videa. U pitanju je afirmacija koju sam ja uklopila u EFT metodu. Dakle, nije moja afirmacija. Afirmacija je od Esther Hicks i od Abrahama, ali sam je uklopila u EFT metodu i meni jako podiže vibraciju. Tako da, eto, čisto da ne zaboravim, ostavit ću vam je tu pa možete je raditi u sklopu EFT metode. Dobro, i to je upravo sljedeća afirmacija koju ćemo da radimo. Ona kaže ovako. Ja jesam ljubav. Ja zaslužujem blagostanje. I sve što ja želim na vibracionom nivou je rešeno. Zapisat ću je u komentar. Evo ga, neka stoji u komentaru. Znači ovako, ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je rešeno. Znači ja volim da napravim ovu gestikulaciju, već je rešeno, to je rešeno, to je to. Možete da kažete i već je završeno. Ja sam u videu govorila već je završeno. Možete i tako da kažete. Znači neke određene reči, ako su za vas snažnije, vi ih iskoristite. Dakle, ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je rešeno. Ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je rešeno. Ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou rešeno je.
ja jesam ljubav. Ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou rešeno je. Ili završeno je. Namjerno kažem sve što ja želim, da se ne bismo fokusirali samo na jednu stvar. Jer kada se nekad fokusiramo samo na jednu stvar, onda nam je možda malo teže da je otpustimo. To nije uvek tako. Ali jednostavno nekad je bolje reći sve, jer onda ne razmišljamo ni o čemu konkretnom, nego nam se onako javljaju misli, a opet s druge strane dolazimo na tu vibraciju ostvarenja. Aha, Saši se izgubila konekcija, napisat ćemo je ponovo u chatu, nije nikakav problem zaista. Evo ga, pišem je ponovo, Saši se izgubila konekcija, ako se nekom izgubi konekcija, zaista slobodno recite. Tu smo da pomognemo. Molim Saša i drugi put. Dakle, ja jesam ljubav. Ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou završeno je. To je to, završeno je. I uvek počnite afirmaciju sa namjerom da se sa njom saživite, da osjetite tu emociju, jer od emocije sve počinje. Ne možete od kraja, ne možete nešto raditi da bi nešto manifestovali. Kad se fokusirate na manifestaciju, to je suviše daleko. To je suviše daleko i u ovom momentu možda za vas suviše nedostižno. Zato što vas to može uplašiti, zato nedostižno, ne iz drugih razloga. Zato fokusirajte se samo da se saživite sa rečima. Sve će ići svojim tokom i sve će biti u redu. Ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je završeno. Dobro, idemo dalje. Recite mi pre svega kako vam se dopala ova afirmacija, kako se osjećate posle nje, pa ćemo vidjeti da li da je ponovimo ili da pređemo na neku drugu. Dakle, ja jesam ljubav, ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je rešeno. Odlična, moćna afirmacija, tako je. Naravno da je moćna. Znači, što joj više budete pridavali emociju, što se više budete saživali sa afirmacijom, bit će sve moćnija. Treba jednostavno da joj se prepustite, da svaka vaša ćelija vibrira na istoj vibraciji. I zajedno sa njom. Ljubavi i duboki mir, kaže naša draga Izabela. Baš mi je drago Izabela. Odlično, super. Odlično. Sve ovo što radimo ima smisla samo kada se osjećamo puni ljubavi i kada osjećamo mir. Dižemo vibraciju jedni drugima. Super. Još jednom pa prelazimo na sljedeću. Ja jesam ljubav. Ja zaslužujem blagostanje i sve što ja želim na vibracionom nivou već je rešen.
Odlično, odlično. Idemo na sljedeću afirmaciju. Sljedeća afirmacija je malo duža. Ponovo ću vam je ispisati u chat polje, pa ću je ja polako pročitati, pa ćete onda vi. Afirmacija je onako više fokusirana na zdravlje. Znači, zapamtite, to ćete često čuti i u mojim anđelskim molitvama, da spominjemo um, duh, dušu, telo i aurično polje. Dakle, obuhvatamo naše biće. Tako da lakše ćete zapamtiti ako budete razmišljali tim redosledom. Saša kaže, direktno je povezana sa ljubavlju prema sebi. Apsolutno jeste, apsolutno da. Anđeli Šapuću i Aki nam kaže, draga Aleksandra, pogledat ću snimak, moram sada idem jer sam bolesna, pozdravljam vam sve, uživajte. Važi, pozdravljamo i mi tebe, šaljemo ti puno ljubavi, šaljemo ti anđele, najlepše. Ćemo se. Odlično, evo šaljemo Aleksandri jedno srce i želimo joj naravno što brži oporavak, želimo joj što više ljubavi, želimo da anđeli budu uz nju. Odlično, super, vidimo se, super, dobro. Idemo na sljedeću afirmaciju, ja ću vam je ispisati u chat polje. Znači ovako, božanska svjetlost upravo sada iscjeljuje moje tijelo. Duh, dušu i aurično polje. Sve sam zdravija i vitalnija svakog dana. Odlično. Dakle, to je to. Kaže, božanska svjetlost da iscjeljuje moje tijelo, moj um, duh, dušu i aurično polje. Molim vas samo mikrofon da isključite. Neko je uključio mikrofon, pa ja onda čujem sama sebe. Sad je u redu, odlično. Dakle, ovako. Božanska svjetlost upravo sada iscjeljuje moje tijelo, moj um, duh, dušu i aurično polje. I vitalnija svakoga dana. Znate, ponekad ako smo bolesni, ako imamo neku dijagnozu ili bilo kakav problem, jako je teško reći da. Zato što niste zdravi u tom momentu i stvarajući sebi frustraciju, u stvari padamo na još nižu vibraciju. U redu. E, a ova afirmacija je formulisana tako da se opustimo, da spominjemo božansku svjetlost i da iscjeljujemo segment po segment našeg bića. Jednostavno treba da budemo svjesni da bolest nije samo u telu, jer je telo krajnja stanica gdje je bolest došla. Naša bolest je nastala podsvjesti. Razumete? Jednostavno, kada se bolest već pojavi u našem telu, to znači da je ona već dugo put prešla i da se već dugo, dugo razvijala. Božanska svjetlost upravo sada iscjeljuje moje telo, moj um, duh, dušu i aurično polje. Sve sam zdravija i vitalnija svakoga dana. Uživajte u njoj. Znači, božanska svjetlost upravo sada iscjeljuje moje tijelo, moj um, duh, dušu i aurično polje. Sve sam zdravija i vitalnija svakoga dana. Pišite mi kako vam se dopada ova afirmacija. Dakle, božanska svjetlost upravo sada iscjeljuje moje tijelo, moj um, duh, dušu i aurično polje. I svakoga dana ja sam sve vitalnija i sve zdravija. Idemo postepeno, uvodimo sebe u to stanje zdravlja. Nema ja sam zdrav, ja sam zdrav, ja sam zdrav. Moguće je povjerovati u to vremenom. Ali čovjek jednostavno tu mora proći kroz jedan period bolnog čišćenja, bolnog suočavanja, frustracije, neprihvatanja. Jednostavno ovako, mi smo trenutno prihvatili da mi imamo neku bolest ili neki problem u svom tijelu, bilo koje prirode. Ali jednostavno isto tako prihvatamo da božanska svjetlost upravo sad nas iscjeljuje na svim nivoima. Razumete?
Reći ću je još jednom, pa idemo na sljedeću afirmaciju. Božanska svetlost, upravo sada i ovdje, isceljuje moje telo, moj um, duh, dušu i aurično polje. Svakoga dana sve sam zdravija i vitalnija. Odlično, ljudi, ne mogu da vas čujem, ali znam da je sada ponavljate, znam da uživate u njoj. Pišite mi kako vam se svidjela. Dakle, ponovit ću vam ponovo, jer ponavljanje je majka znanja. Dakle, bez ponavljanja nema znanja, nema onog pravog uverenja i onog istinskog poimanja i prihvatanja nečega. Znači, strast. Ljudi, strast. Sve što govorimo sa strašću, sve što radimo sa strašću, to nas podiže na visoku vibraciju. Uzbuđenje, probudite uzbuđenje, jer što više budete uzbuđeni oko nečega, bit ćete istrajniji u tom pogledu. I moći ćete jednostavno da istrajete do samog ostvarenja. Ja ću vam uskoro napisati sljedeću afirmaciju. Ona je onako vrlo, vrlo lepa. Jako je važno, ljudi moji, da prihvatimo svoju moć. I ova afirmacija se upravo toga i tiče. Naravno da postoji Bog, postoje anđeli, postoje divna bića i divni ljudi koji nama mogu da pomognu. Ali isto tako mi imamo svoju moć. Sljedeća afirmacija glasi: prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Tako je, kaže Saša sa strašću i osmehom na licu, predivno, naravno, naravno. To je jednostavno jedini put. Život je tako i zamišljen, da budemo uzbuđeni u vezi života, da budemo uzbuđeni oko svega što radimo. Naravno da ne možete biti uzbuđeni 24 sata. Nekad smo tužni, nekad smo nervozni, nekad jednostavno nam nešto teško padne. Ne možete biti uzbuđeni 24 sata, naravno, ali vežbom, vremenom, sve veći deo dana bit ćete uzbuđeni. Ako praktikujete zahvalnost, vama će neke stvari koje ste do sada uzimali zdravo za gotovo stvarati uzbuđenje. Dakle, što više, nemojte se fokusirati na onaj period koji niste uspjeli, fokusirajte se na ono što ste uspjeli. Ako se fokusirate na neuspjeh, dobit ćete više neuspjeha. Ako se fokusirate i na onaj mali uspjeh od 5 minuta, vi ćete dobiti uspjeh. Jednostavno, tamo gdje vam ide fokus, ide energija i to je vaša dominantna vibracija. Dobro, pišem vam sljedeću afirmaciju u chat polje. Ovdje sam uklopila dvije afirmacije. Ova druga rečenica je afirmacija koju sam čula kada sam prvi put bila na Reiki radionici. Kaže ovako: prihvatam svoju ličnu moć. Znači svoju ličnu moć, svoju ličnu. Sa tim se saživite. Ja prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Hvala ti Saša od srca. Znači, prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Ljudi, mi smo ljubav, to je naša istinska priroda. Saživite se sa tim rečima, ja sam ljubav. To je to, ja sam ljubav. Ja prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Hajde sada da vidimo kakve će biti emocije posle ove afirmacije. Znate ono kad neko nešto radi pa onako malo odugovlači pa je malo spor pa kažu daj unesi malo života u to. Isto je tako sa afirmacijama. Ako ih izgovaramo tako reći bez veze, ako ih izgovaramo mehanički, nema tu efekta. Jednostavno unesite života u to, unesite svoju energiju, unesite sebe u tom momentu u to što radite. Znači radimo od srca, radimo sa dušom.
I to je to, to je sva filozofija, samo praksa. I vidjet ćete što više budete radili na sebi. Ponekad će vam se činiti da sve više imate stvari na kojima treba da radite. I to je normalno. Jednostavno, to je prirodan proces. Prirodan proces čišćenja, prirodan proces rasta. Rad na sebi je nešto što se praktikuje čitavog života. Dakle, niko od ljudi koji drže radionice, seminare, pišu knjige, nema neko savršeno vrijeme 24 sata visoke vibracije i da se sve dešava idealno. Ali rastemo. Što više radimo na sebi, što više pomažemo drugima, ljudi, rastemo. I to je jedan predivan proces. Kroz kontraste rastemo, kroz pad vibracije mi rastemo, kroz dizanje vibracije mi rastemo. Ceo život je osmišljen tako da mi rastemo. Prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve umem, ja sve mogu, ja sam ljubav. Dakle, prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve umem, ja sve mogu, ja sam ljubav. Jeste, Saša, apsolutno bitan je napredak, jeste. A napredak, to je nešto što traje čitavog života. Nemojte se zavaravati da ćete raditi određen broj godina ili mjeseci na sebi pa da će posle sve biti savršeno. Ne, čovjek je osmišljen, tako reći, da napreduje. Čovjek postoji da bi rastao, da bi se širio, da bi spoznavao, da bi sticao iskustva. Jednostavno, to je to. Jedva čekam da izađe moja knjiga pa da radimo zajedno molitve. Odnosno, nije možda ni dobro reći jedva čekam. Ispravka. Radujem se što će izaći. Prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu. Ja sve umem. Ja sam ljubav. Dobro je, sve u redu, tehnički super. Prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Hvala ti, Sandra, od srca. Da čujem kako vam se dopada ova afirmacija. Vidim da nam se neko novi priključio. Vedrane, dobro nam došli. Ponovit ću samo ukratko radi Vedrana. Vedrane, kod ovog načina rada afirmacija, poenta je da ih radimo sa strašću. Poenta je da ih radimo sa tom namjerom da se uživimo i saživimo sa svakom rečju. Dakle, bitno je da proizvedemo emociju govoreći reči, saživite se sa afirmacijom i neka vam to bude jedina namjera. Idemo sada. Kaže ovako. Prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Vedrane, ja ću vama poslati afirmacije putem Facebooka ili e-maila. Pošto ste propustili nekoliko afirmacija, poslaću vam pa da možete i samostalno da ih radite ili na kraju krajeva vidjet ćete snimak. Prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve mogu, ja sve umem, ja sam ljubav. Sada vi. Divno mi je gledati vas ovako,
u ovim malim sličicama kako radite, kako ponavljate, bez obzira što ne mogu da vas čujem. Zato ja uvek i kažem da ne radim radionice ja, radimo ih svi zajedno. Svi zajedno udružujemo svoje energije, svi zajedno dižemo vibraciju, jednostavno radimo ih zajedno. Hvala Saša, eto baš mi je drago da vam se dopada. Ponovite još nekoliko puta koliko vam prija, a onda ćemo odraditi jedno anđeosko svetlosno putovanje, jednu pola molitvu, pola meditaciju. Radit ćemo zajedničku molitvu, zajednički priziv, a onda ću vas uvesti u jednu divnu meditaciju gdje ćete se pročistiti, napuniti svetlošću. Mislim da će vam to onako zaista prijati. Na radionici u nedjelju koju smo radili moj kolega i ja, bila je meditacija posvećena Arhanđelu Zorkijelu. Danas radimo meditaciju posvećenu Arhanđelu Jofijelu. Da vidimo samo trenutak. Aha, dobro, odlično, odlično, super, divno. Odlično, super. Dakle, ja prihvatam svoju ličnu moć. Nešto je svoje lično, znači nešto što nam je dato. Ne nešto egoistično što mi prihvatamo, nego ova moć je nama data. Ona je nama poklonjena, mi nju zaslužujemo jer je to dar od Boga. Moć da kreiramo svoju realnost, o tome se radi. Ja prihvatam svoju ličnu moć. Ja sve umem, ja sve mogu. Ja sam ljubav. Reč ljubav uvek možemo da proživimo. Sačekat ćemo još nekoliko minuta. Gordana i čini mi se Izabela jeste. Izabela rade jako vredno. Vas mogu da vidim pošto ste ostavili kameru predivno. Ostala ne mogu da vidim, ali verujem da i vi vredno radite. Tako je, Saša, ljubav je davanje. A davanje je primanje, tako da to je sve fantastično. Mnogim ljudima upravo to nije jasno. Kada kažemo da je davanje primanje, jeste tako. Nije uvek primanje u nekom materijalnom smislu. Sad sam nekom nešto poklonio, pa sad treba da mi uzvrati materijalno. To jeste sjajan način za ovaj materijalni svijet, ali ponekad je i to primanje ta emocija koju osjećate dok gledate drugo kako se raduje. Zato ja pored radionica koje naplaćujem uvek gledam da poklonim ili grupne tretmane ili radionice koje se ne naplaćuju, jer jednostavno ta ljubav koja se širi je uvek neprocenjiva, to nema svoju cenu. Odlično, odlično, ako ste mi spremni, jesmo spremni, napišite mi ovdje u komentare da li ste spremni da radimo sada zajednički priziv Arhanđelu Jofijelu i da odradimo jednu meditaciju sa njim. Da se onako svi kolektivno pročistimo, da se osjećamo prijatno, bit će nam super. Odlično, hvala Izabela od srca, divno. Verujem da smo svi spremni, sačekat ću još par trenutaka, možda neko želi da ponovi afirmaciju, jednostavno ne želim da žurimo nigde, želim da to sve ide spontano. Odlično, super. Evo ovako, sad ću vam objasniti. Ja radim određen energetsku formulu, pokret rukama, tako reći. Vi taj pokret rukama nemojte raditi, to ću raditi ja. Ali ja prizivam Arhanđela za sve ovdje, tako da to zaista ne predstavlja nikakvu prepreku. Prizivam i za sve nas ovdje kolektivno, kao i za ljude koji će gledati kasnije snimak.
Tako da, što je interesantno, svako ko bude gledao snimak moći će da radi zajedno sa anđelima, jer će anđeli u tom momentu biti sa njim. Isto važi i za vas ako budete ponovo gledali snimak. Dobro, samo da pripremim, ja sam je ovdje ispisala. Ispisala sam i molitvu i priziv i sve, odlično. Znači ovako, pokret rukama ne ponavljate za mnom, ali molitvu ponavljajte za mnom. Ponavljajte za mnom deo po deo, mislim da bi tako bilo sjajno, zato ću ja govoriti polako. Može? E, super, odlično. Sad ću ja uraditi taj priziv. Kada krenem da govorim, ponavljate za mnom i ruke držimo u molitvenom položaju. E. Idemo ljudi sad ruke u molitveni položaj i ponavljamo za mnom molitvu, svi zajedno. Kaže ovako. U ime ja jesam onaj koji jesam. Ja prizivam voljenog arhanđela Jofijela. I njegove anđele. Voljeni arhanđele Jofijele i svetli anđeli sa zvezdanih visina, molim vas, ispunite svetlošću mene i sve ljude na ovoj radionici. Kao i one koji će gledati snimak radionice. Ispunite svojom svetlošću moj um, duh, dušu, telo i auru. I pomozite mi da se oslobodim od straha da budem to što jesam. Očistite me i oslobodite od nedostatka samovrednovanja i samopoštovanja. Oslobodite me od loših navika i destruktivnih vezanosti za stvari, bića i događaje. Pomozite mi da razvijem lepotu duha i razumijevanje prema sebi i drugima. Pomozite mi da istinski zavolim i prihvatim sebe. Obasjajte me svojom dobrotom i svetlošću. I podarite mi unutrašnji mir. Pomozite mi u svemu u čemu želite i smatrate da treba da mi pomognete. Ja blagodarim i zahvaljujem. I prihvatam ovo ispunjeno ovdje i sada. U punoj snazi
i u skladu sa voljom Boga. I neka se ovaj priziv umnoži. I pomogne svim ljudima na planeti kojima je to sada potrebno. Amin. Sada otvaramo dlanove ka gore. Stavljamo ih ili na kolena ili na sto gdje vam već odgovara. Zatvorite oči, opustite se. Opustite se i uživajte u svetlosnim impulsima koje nam daruje Arhanđel Jofijil. Uživajte u smirujućoj energiji koja ispunjava vaš um, duh, dušu, vaše dragoceno telo i aurično polje. Osjećate mir, spokoj i duboko zadovoljstvo. Osjećate lepotu postojanja. Sigurni ste i bezbedni. Osjećate se prijatno i ugodno u svojoj koži. Verujte mi, vi to zaslužujete, jer ste zaista divni. Sada ćemo krenuti na jedno svetlosno putovanje, tako da ću pustiti laganu muziku koja će vas pratiti na tom putovanju. Opustite se i uživajte. Pustit ću laganu muziku. Nadam se da je čujete. Ukoliko je ne čujete, nije strašno, samo se opustite. I uživajte. Dopustite da vas anđelska svetlost ljulja i opušta. Sada vidite svojim unutrašnjim vidom kako se ispod vaših stopala formira mali svetlosni oblačić. To je mali oblačić sačinjen od blještavo bele svetlosti i upravo sada se formira ispod vaših stopala. Uživajte. Njegova svetlost je sve blještavija i lepša. I vi znate da ste bezbedni i sigurni, jer je to oblačić od božanske milosti i ljubavi poslat vama. Prepustite se sada svom svetlosnom putu i dopustite mu da vas podigne ka gore. Božja milost vas podiže i vi polako putujete pravo na peti nivo postojanja gdje obitavaju svetlosna bića. Dok putujete ka gore, prolazite kroz svemir i možete vidjeti veličanstvene zvijezde koje se rađaju ili gase. Možete vidjeti Mlečni put, mjesec ili sunce,
sve ono što vam vaš unutrašnji vid dopusti da vidite. Ali samo na kratko, jer putujemo ka gore. Dok prolazite kroz svemir, sve više i više osjećate se sigurno i bezbedno i znate da će biti sve u redu i da već jeste. Ubrzo napuštate prizor svemira i nalazite se odjednom u blještavoj belini. To je jedan bezgranični prostor, samo bela svetlost. Nigde nema nikoga i ničega. Prolazite kroz belu svetlost i putujete ka gore. Okruženi svetlošću, uživate u miru koji osjećate i u zadovoljstvu u svojoj sopstvenoj koži. Vi ste divni, znajte to uvek. Putujete gore i gore. I odjednom dolazite u prostranstvo koje je još blještavije belo. To je tako snažna bela svetlost. Osjećate da ste blizu anđelima. Osjećate se smireno. Putujete i opuštate se. Osjećate kako se vaše tijelo u potpunosti opušta i prepušta svetlosti. Upravo sada pred vas je došao predivni arhanđel Jofijel u žutim odorama sa ogromnim krilima. Ta krila isijavaju blještavo belu svetlost, a na njegovoj glavi vidi se kruna od masivnog zlata koja isijava žutu svetlost. Prekrasni arhanđel Jofijel dolazi upravo kraj vas. Sada se vaš oblačić pretvorio u prozirni mehur. Arhanđel Jofijel okreće svoje dlanove prema vama i puni taj mehur blještavo žutom svetlošću. Vi se kupate u toj žutoj svetlosti. Osjetite kako vas okružuje i ispunjava blagost i prijatnost zbog te svetlosti. Ona sada puni vaše tijelo, ispunjava vašu glavu, obe moždane hemisfere, vaš vrat, grudi, ramena, ruke, stomak, unutrašnje organe, vaša leđa, vaša zadnjica i noge, sve je sada ispunjeno svetlošću. Vaš um, aurično polje, duša, vi se kupate u svetlosti arhanđela Jofijela. I osjetite pročišćenje. Ova svetlost vas sada čisti i oplemenjuje. Osjetite sada, upravo sada i ovdje, kako nestaju sve vaše brige, kako nestaje sav strah i nelagodnost. Sve teške situacije iz prošlosti, sve negativne predstave koje imate o sebi ili drugima, sva nesigurnost u sebe i budućnost, upravo sada nestaju i pretvaraju se u svetlost. Arhanđel Jofijel ima tu moć da sve što vas muči pretvori u svetlost.
osjećati ljubav i mir na svim nivoima vašeg dobrog bića. Upravo sada i ovdje. Sada vam dolazi spoznaja da ste božanska čestica, da ste voljeni, da će svaka vaša potreba biti namirena i da ste ljubav, vi jeste ljubav. Uživajte u procesu pročišćenja koji je Arhanđel Jofijel pripremio baš za vas, jer ste i vi anđeli u predivnom telu. Vidite svojim unutrašnjim vidom taj proces pročišćenja. Osjetite ga svakom ćelijom vašeg tela. Vi ste čisti, mireni, opušteni, upravo sada i ovdje. Toliko ste napojeni svetlošću da vaša duša sada isijava tu svetlost. Izračite ljubavlju. Sada osjećate da se vaše tijelo isceljuje, da svaka njegova ćelija upija ovu isceljujuću svetlost. Sada znate da je sve u redu, jer ste besmrtna duša i nema kraja igri. I uvek će tako biti. Osjetite u svom srcu snagu. Sada raste nivo vašeg samopoštovanja. Izračite zadovoljstvom i zahvalnošću. Vaš svesni i vaš podsvesni um otpuštaju sve negativne misli i obrasce i rade za vaše najviše dobro, upravo sada i ovdje, dragi anđeli. Sada zaboravljate sve predstave o standardima vrijednosti, jer vi ste vrijedni upravo sada i ovdje, upravo takvi kakvi jeste. Vi vrijedite samim tim što postojite. I sve lažne predstave, sve destruktivne predstave o vama i o drugima nestaju u svetlosti. Vi ste predivna ljubav. Vi zaslužujete ovaj mir i blaženstvo. Zaista ste predivni. Arhanđel Jofijel sve vrijeme u vas usmerava zrak lepote i pročišćenja. Vi ste predivni i osjećate se tako. Uživajte i opustite se. Ova meditacija sačinjena je za vas s ljubavlju. Oko vas je blještavo žuta svetlost. Možda ćete vidjeti
crni dim kako izlazi iz vašeg bića. I istog trena i on se pretvara u žutu svetlost i bivate pročišćeni. Jer arhanđel Jofijel i njegovi svetli anđeli sa zvezdanih visina ispunjavaju vaše biće na svim nivoima. Dobrodošli u svoje pravo ja i svoju pravu prirodu. Sada arhanđel povlači od vas svoj predivni zrak i objavljuje vam svečano da ste pročišćeni i raduje se ponovnom susretu sa vama. Zna da ćete ponovo doći jer vaša duša, telo, um, aura, duh, svi slojevi vašeg bića uživali su u ovoj energiji. Ispod vaših stopala pojavljuje se ponovo beli oblačić od Božije milosti. Arhanđel se sada pozdravlja sa vama. I vi se polako spuštate dole. Idemo dole, dole, kroz blještavu belinu, dole, ka malo manje blještavoj belini, dole. Spuštate se dole, sigurni ste i bezbedni, sve je u redu. Dolazimo polako do svemira i putujemo ka planeti Zemlji, puni radosti i čiste smirenosti i ljubavi. Idemo dole, dole, dole. Vraćamo se polako u prostoriju. Vraćamo se u stolicu ili krevet na kome se nalazimo. I sada zamišljamo da iz naših stopala raste energetsko korenje i mi se ukorenjujemo u Majku Zemlju. Jer u ovom predivnom životu pripadamo upravo tu. Zamišljajte to energetsko korenje kako raste i ukorenjujete se. Vi se sada uzemljujete. Puni ste ljubavi koju ste dobili od dragog arhanđela, ali se uzemljujemo jer smo isto tako puni ljubavi i za Majku Zemlju. Polako otvorite oči kada budete spremni. Kada osjećate da je proces uzemljenja gotov, polako otvorite oči. Nežno, polako. Dobrodošli ste mi. Kada otvorite oči, opustite se. Javite mi se da vas čujem. Možda su neki zadremali, nadam se da vam je prijalo. Doživjeli smo jedno čišćenje, punjenje svetlošću. Jako je važno da radite redovno na sebi kako bi proces čišćenja i proces ispunjavanja svetlošću stalno bio obnavljan, kako bismo se stalno oslobađali od negativnih energija i misli. Evo, Saša nam kaže, vau, drago mi je, dobro mi došli. Evo, sad ću vam poslaću vam jednu anđeosku molitvu, ovo je više molitva nego meditacija, mada može da bude meditacija jer je poželjno da zamišljate svetlost. Evo, samo da uzmem link sa YouTube-a, pa možete i samostalno da je radite. Evo ga, joj, baš mi je drago da vam je prijalo, super, prijalo je i meni. Bez obzira što nisam meditirala, prijalo mi je da uvodim vas u meditaciju. Evo vam link, ovo je molitva Arhanđelu Ćemuilu. Sandra, vidim da si nam tu, kako si? Super, odlično, odlično, sjajno, baš mi je drago. Odlično, super.
Danas smo se upoznali sa arhanđelom Jofijelom. Ja radim sa 8 arhanđela u koje sam inicirana u sklopu anđelskog reikija. Svaki je predivan na svoj način, zaista. Jednostavno, volim da se posvetim svakom posebno. Mi smo mogli sada i da aktiviramo više njih, ali više volim da se upoznamo sa svakom energijom posebno. Biće prilike da radimo i sa drugim arhanđelima. Naravno. Divno, super, odlično. Sada nam polako idu trnci, odlično. Ljudi, samo jako je važno da nakon tako nekih energetskih tehnika i metoda da se uzemljimo, da zamislimo to korenje koje ide iz nas i ukorenjuje se u majku zemlju, po mogućstvu u središte majke zemlje. Jer jednostavno mi smo zemaljska bića i ako nam svest previše lebdi, mi ne možemo biti sada i ovde. A mi imamo taj dar koji se zove sada, to je vreme i mesto, tako reći mesto, nije to mesto, ali figurativno rečeno, gde nama stižu naše manifestacije. To je vreme koje jedino postoji, to je vreme kada mi rastemo sada i ovde. Zato je jako bitno ukoreniti se, odnosno uzemljiti se. Odlično, baš mi je drago, pišite mi svoje iskustva. Drago mi je da vidim pozitivne reakcije. Neke od vas sam vidjela dok su meditirali, to je zaista izgledalo lepo. Baš mi je drago da ste mi došli večeras i da smo imali priliku da radimo zajedno. Jel to neko želi da nam se uključi možda? Ako neko želi nešto da kaže ovako javno, možete uključiti mikrofon, ali molim vas da to bude jedan po jedan, da ne govorimo svi u glas. Ćao Aleksandra, Marko i Dragan ovdje iz Slovenije. Dobro veče, Marko i Dragane, baš mi je drago. Ćao, ćao, uživali smo, lepo je bilo, krasno, čudovito. Drago, drago nam je. Drago je i meni, eto, od srca. Hvala, hvala vam puno svima. Molim, hvala i vama, čujemo se, vidimo se, super. Drago mi je da ste mi ponovo tu. Da li još neko možda želi da se uključi? Evo, Aleksandra, da se ja uključim u sve vrijeme, sam se trudila da apsolutno ne pričam, jer je toliko divno, toliko jedna prijatna energija i toliko smo svi uživali. Ja sam morala čak ovo svetlo da ugasim i opustila sam se sve ove suze i rekao da neće i zaspati, ipak ne znam ko će završiti i isključiti. Tako da je bilo zaista predivno. Da li je tu negdje blizu kraj, pa ću ja tebe opet uključiti da ti nastaviš do kraja, onda bi ja negdje tu sve celokupno onako zaokružila i pozvala naše drage slušatelje za neku budući vid naših radionica, to je tvojih u okviru Centra za lični razvoj i savjetovanje Kesić, pa da eto dobiju informacije. Kažeš za tu radionicu što si spomenula za alfa tehniku? Tako je, Sandra, hvala ti puno. Planiramo apsolutno radionice u narednom periodu. Imam i ja jednu u nedelju koja se tiče meditacije, to je repriza radionice od nedelje za sve one ljude koji su se prijavili pa na kraju nisu stigli. Radit ćemo radionice u okviru Centra za lični razvoj, ja im se jako radujem. Drago mi je da smo imali ovo jer zaista se i ja lepo osjećam zajedno sa vama. Zaista je jako lepo osjetiti svu ovu zajedničku energiju, energiju zajedničkog rada, jednostavno svi mi učestvujemo u radionici podjednako. Što se tiče alfa radionice, treba samo ja i ti da se dogovorimo oko termina. Ja mogu napraviti plan već sutra pa da vidimo tamo sljedeće nedelje ili ove nedelje u toku nekog od radnih dana, ali mislim da je bolje sljedeće da se ljudi polako organizuju pa da napravimo i alfa radionicu. Naravno, anđele nećemo izostaviti, ja jednostavno anđele obožavam, ubacit ćemo i neki element anđelskog rada, makar neku molitvicu, ali mislim da bi bilo sjajno da ljudi nauče da koriste alfa talase.
Hvala ti puno, ja sada sve vas pozdravljam. Došli smo do kraja radionice. Od srca mi je drago da ste bili. Šaljem vam jedan veliki pozdrav. Pišite mi, radite na sebi. Jako je važno da redovno radite na sebi. Jedna radionica može da vam donese puno, ali konstantni rad na sebi može to puno i to blagostanje da održi i još više da proširi. Puno vas pozdravljam sada i prepuštam reč našoj Sandri. Hvala ti, Aleksandra. Ti si jedno stvarno veliko zlatno i naš anđeo. Moram priznati da ovo moja prva anđeoska radionica. Ja sam druga. U nedelju sam bila kad ste me ti, Ivan, pozvali. Ali da, moram da kažem svima vama. Aleksandra ima jednog kolegu koji je 97. godište, inače Aleksandra je 95. godište. I to je toliko jedan divan momak i nije čudo što Aleksandra i Ivan rade zajedno kao kolege. I ja čekam Ivana da se pridruži u klub uspešnih, tako da će i on raditi radionice zajedno sa Aleksandrom, verovatno i možda i posebno, da pozdrav za Ivana, radit će radionice ispred centra, tako da ćete isto tako moći pratiti. Ono što bi vas sve zamolila, koji ste sada prisutni, koji ćete gledati, voljela bih da subscribe-ujete ovaj kanal, da nas pratite ispred Kluba uspešnih i Centra za lični razvoj Savjeta Vanje Kesić, iz razloga što ćemo uvek se uključivati uživo kako bi dobili obaveštenja, kako bi mogli ako slučajno nekada nešto izostavite, neku informaciju, kao sada konkretno što je Aleksandra juče stavila, mislim, radionicu i puno njih nije dobilo informaciju da će biti ova radionica. Tako da iz tog razloga da pratite opis ovog videa, imat ćete link Aleksandrin na koji možete otići, to je Aleksandrino predstavljanje i tamo imate sve njene stranice gde možete da je kontaktirate. Profil i Facebook stranicu, YouTube, njen kanal YouTube, znači možete da pratite njen rad, on ima prepuno raznih video koji su predivni. Čak Aleksandra, od kad sam te upoznala, moram ti priznati sada ovako javno, i ja te slušam. I ove afirmacije što radim uveče kad legne, kad se opravim, mnogo lepše spavam. Mnogo lepše spavam, tako da te toplo preporučujem, zaista deluje i čini čuda. Ja vam želim svima prijatno veče, hvala vam što ste bili, dođite nam opet. Ako imate nešto da kažete, dodate, bit će nam drago. Čisto je to možda koju porukicu za vašu odjavu, kako ste se osjećali i neki vaš lični utisak. Pa eto, samo toliko. Ako može svako da nam ostavi nešto, bilo bi nam drago. Evo, mogu ja da kažem nešto? Naravno, Saša, samo izvoli. Evo, teo bih da se zahvalim, znači, i tebi, Sandra, i izvedetno Aleksandri, koja je stvarno mene oduševila, s obzirom da je tako mlada i da toliko toga zna, znači, to je nešto, mislim, prosto neverovatno, znači, s obzirom sam ja kontaktirao nju i pitao sam od kada radi anđeoski reiki, ona kaže, pre godinu dana sam počela, mislim, za tako kratko vreme, ipak je to kratko, da s obzirom kako ona to izlaže i na koji način ona to radi. Stvarno svaka je čast. Znači, ja sam osjećao stvarno predivnu energiju i stvarno zajednička ta energija se osetila. Nešto stvarno izuzetno. Jeste, Saša, Aleksandar to radi sa tolikom količinom ljubavi i to je zaista prenosivo i zarazno. Ja kad sam imala priliku isto sa Aleksandrom da se čujem, dogovarali članstvo u klubu i saradnju za ove radionice, oduševilo kod Aleksandre. Rečenica, Saša, ti ćeš razumeti, mene ne interesuje marketing. Pomognem ljudima. Znači, ta rečenica, ja mislim da ne treba ništa više ni reći. Samim tim, ovo je i njeno delo, da je ona prva u ovim radionicama koje se održavaju besplatno, tako da za Aleksandru sama govore o svemu. Nema tu puno ni reči. Ona je svoje zaista i pokazala i dokazala i ovom radionicom i jednostavno osjeća se ta vedrina i ljubav kojom ona zrači. Naravno, baš se osjeća spontanost njena. Znači, to je nešto stvarno super. I hvala i na tome.
Hvala Saša tebi što si podelio. Biljo, čuli smo Dragana, Izabela, Nikolina, da li neko želi nešto da nam kaže, da podeli iskustvo sa nama, bilo bi nam iskreno izuzetno drago. Možete putem četa, možete da se uključite. Sad isto puno znači, jer toliko dati ljubavi čisto da eto, videla je ona da ste vi jako uživali i da ste radili zaista srcem, da je razmena energije bila maksimalna, ali eto za neki kraj, ako možete da nam nešto još kažete ili ako želite. Gde mi je Bilja? Možda nam je Bilja i zaspala. Nije, jeste. Dobro. E, Izabela, želim da se zahvalim, bilo je predivno, svaka čast na tvoj rad i osjeća se da radiš iz srca i sa puno ljubavi. Ako je za mene, hvala, ali ovo mislim da je za Aleksandru. U svakom slučaju, Aleksandra, to je sigurno za tebe. Tako, dobro, jeste, dobro, evo Gordana nešto sigurno kuca, pa da ne prekinemo. Da. Aha. Evo ja ću da uživa, jel me se čuje možda? Izvolite. Evo ne znam da li me se čuje, čuje me. Aha. Da, da, čujete se. Dobro, evo da pozdrav Aleksandri, pozdrav vama Sandra, pozdrav svim učesnicima. Uživala sam večeras u ovoj radionici, to je moj prvi susret evo sa radionicom. Inače, anđeli su moji pratioci već godinama i jako sam bila radosna da se mogu uključiti u ovu radionicu i evo, baš sam uživala i sveg srca sam uživala. Aleksandra je to divno, krasno organizirala i željela bi i u buduće kad budu bile radionice da budem prisutna, da se uključim i u buduće. Hvala najljepša na vašem trudu, da i vas, i Aleksandar, i vas. I evo, lijepi pozdrav svima vama. Vidim vas ovdje, svi ste krasni, divni ljudi, evo koliko ja vidim. Pozdrav svima. Hvala vam Gordana, hvala vam, drago nam je da ste uživali i da je ovo vaše isto prvo iskustvo. Eto kažem, znači samo nas pratite, objavljivaćemo, znači Aleksandra će na svojim stranicama, mi ćemo ovdje kroz klub i kroz centar, tako da na sve strane ćemo širiti informacije, to nam je i želja da svi oni koji žele da rade na sebi, na svom ličnom razvoju, da vide te holističke pristupe kao što je reiki, anđelski reiki i da i teta healing metode i hipnoterapije, znači i psihologe i trenere, znači na jednom mjestu bit će razne radionice, što je važno da svako ko želi može da napravi određenu promjenu besplatno, jer što je Aleksandra rekla, za neki korak da se napravi dalje dovoljno je i malo, samo treba održavati. Imate sada i gde, dobro nam došli, a ja vam sada želim pozdrava, laku noć i do sljedećeg gledanja i slušanja. Hvala, laku noć. Veliki pozdrav, laku noć.